nema penzije. Pa kraljica mu je dole iz bezumze. Kraljica je dole, da. Da, ja sam prvo. Gdje to krenut? Znači, mogu bi da mi jedeš ovo. Dobro, moji zemljaci. Mi smo mu doći, evo, ja sam tebi ovdje. Yeah.
odmah vidjet će, nemam... Iza! Da mi u gore prođe da moram...